E pa dobroveče, dobrodošli na konferenciju za medije nakon utakmice šestog kola Super rukometne lige između Radničkog i Vojvodine. Vojvodina je pobedila 36-24. Tu su akteri, pa ćemo malo sa njima da prokomentarišemo. Za početak, voleo bih da čujem komentar Stefana Dobrića ispred Vojvodine. Pre svega, dobroveče. Malo teže je prvo poluvreme za nas, imali smo malih problema u odbrani. Ali, eto da kažem, u drugom poluvremenu je to bilo puno bolje, iskoristili smo neke njihove greške, dali lake golove i završili utakmicu u našu korist. Tako da, ništa, ostaje nam je malo vremena da se pripremimo za utorak, već nam ide Evropa, da popravimo te greške koje imamo, da spremimo video i da, naravno, pokušamo da uzmemo dva boda na Slane Bari. Hvala puno, ispred Radničkog, tu je Miloš Mutavčić. Miloše, kako ti vidiš ovu utakmicu? Dobroveče pre svega, čestito bih ekipi Vojvodine na pobedi, zasluženo je. Pa ništa, prvo poluvreme do nekog 22. 3. minuta smo se držali, imali smo to sve do nekada u svojim rukama. Posle toga ekipa Vojvodine je malo odvojila se malo do poluvremena na neke naše gluposti. U drugom poluvremenu smo do 4-5 razlike se držali do nekog 40 i nekog minuta, ali golman je odbranio nekih 2-3 zicara tih bitnih za priključak i onda je posle rutinski sve završeno za Vojvodinu, u njihovu korist. Hvala na ovoj dečak. Tu su i treneri, pa ćemo sada sa njima malo da prokomentarišemo. Za početak, hvala bih da čujem Boris Rojević iz Vojvodine. Vi ste, pretpostavljam, zadovoljni. Prvo poluvreme, kao što smo i čuli od igrača, išlo je na korist Radničkog, pa ste onda promenili igru, da čujemo vaš komentar. Pa, ovako, prvo da vam se zahvalim na igranju danas utakmice umesto sutra, taj nama dan zaista znači i zaista sve ekipe su nam izašle u susret i zaista to nama zaista mnogo znači. Što se tiče same utakmice, čestito bi na odlično pripremljenoj utakmici, na odličnoj utakmici, po meni rezultat nije realan, krajnji, da Radnički se tekako dobro držao. Mi nismo bukvalno imali ni dan, radili smo jedan trening neki gde smo malo krenuli već da se spremamo za Špance, tako da nismo imali vremena nešto puno da se spremamo za ovu utakmicu. Mislio sam da će biti lakše. Pokušao sam neki igrači koji su imali mnogo minuta protiv Kila da odmorim, međutim nismo uspeli. Jednostavno, žao mi je što neki igrači nisu mogli da iznesu današnju utakmicu. Na kraju, kažem, zaslužena je naša pobeda, ali mnogo veći otpor nego što rezultat govori. Ja sam primetio da na klupi Vojvodine potpuno ista strana, da li je jedna razlika ili 10 razlike. Mislim da je to neka možda i odlika onoga što se zove borba pred nas, ne znam ja kako da nazove. Pa jeste, donekle ja neku tu energiju prenosim i zaista ne damo opuštenje ni jednog sekunda i ne želim, ako se svi bavimo sportom, želim da svaki minut provedemo u nekoj borbi, u nekom nadmetanju. Sport je viteška stvar, ali najviše što mrzim to je melaholija. Ako se baviš vestima, da se baviš sa 100%. Strašno. Hvala puno. I trener Radničkog, Radoljub Kurandić, kako vi na kraju gledate na celu ovu utakmicu i to prvo, to drugo poluvreme, kad se sabere, kakav je utisak? Evo, prvo dobroveče svima, ja bih čestitao selektoru Srbije Rojeviću na svemu što je do sad postigao sa Vojvodinom i što posljednje vreme ima izvanredne uspehe i u Evropi gde predstavljaju srpski rukomet u najboljem svetu. Što se tiče večerašnje utakmice, pa, mi smo se trudili da odigramo maksimalno korektno, maksimalno jako, u tome smo uspeli do nekog 22. minuta, onda su isprivale neke naše greške, malo nedostatak snage, nedostatak rotacije, Vojvodina je lagano utakmicu privela kraju, mislim da je krajnji rezultat možda previsok, ali dobili su šansu neki dečaci tu iz drugog tima, tako da sve o svemu jedna dobra utakmica i čestitam Vojvodini, želim im puno uspeha u Evropi i u Srbiji. Hvala vam puno.